mačku. Ej, Macko, malo tamo. Ej, ti kuca. Pa da se igraju. Ne. Ajde više. Daži, Lele. Lolo moja. Vi ste imali te šare? Po ti igrić neki? Pa više nećeš igrati. Kako se zove? Luska, jesi igrala? Evo ga, hvala. Ti se snimaj. Snimam. Da, te snimaj. Druga, da se snimaj. Nažđole malo kurno. Cijena pomeri smo malo ljudi. Ne mogu je poslušati se rep. To gleda rep, ono. Nešto gleda. Ajde, mačo, skači na njega. Maka. Samo ti snimaš. Kako su medeni. Vidi koji slabak mi je. Snimila sam kad su jurili rep, kad su se potukli. Izlazimo Marka. Namerno se. Snima. Vidi kakav ima Lilić lep. Lilić. Lijepa je. Vidi ga, vidi. To, drž ga. Da, jedi ga. Nisam nije imala toliko mačaka. Mi imamo hrvatske mačka. Da, imali su koje. Da, i drugi. Ja sam imala 2 papagaja. Kiću i Miću. Vidi kako prekrstila šape. Čekaj da snimam. Buzice moje na buvaru. Šta si to zagrizao? Puj to! Puj to! Isplini! Plini! Puj to! Puj to! Pa da pljune! Šta je? Stvori usta! Ajde! Otvori! Buzice moja jedna. Ja neću više. Sad.